Dobar dan i dobrodošli u javni akvarijum i tropikarijum Beograd. Da vam se zahvalimo što eto ste obratili pažnju na nas i obratili pažnju da postoji jedna grupa ljudi koja misli o najmlađima, jer su naši posetioci uglavnom najmlađi. Znači od 2-3 godine, pa naravno imamo i penzionere, ali apsolutno sad taj predškolski i školski uzrast dolazi kod nas u vidu organizovanih poseta, organizovanih dečjih poseta. Možemo slobodno da kažemo da je do sada javni akvarijum i tropikarijum Beograd obišlo preko 20.000 dece. Znači preko 20.000 dece je dobilo to je nekog crva ekologije, tu neku inicijalnu iskru prirodnjaštva, da vole životinje, da im se, da vide da im se voda dopada, jer voda definitivno magnetno privlači ljude, eto iz vode smo potekli, tako da voda privlači ljude i to se svakim danom ovde pokazuje tako što deca apsolutno ih magnetno privlači voda, tako da, eto, mislim da smo temu pogodili. Mi postojimo već jedno 6 godina, znači jedno 6 godina ovaj prostor sređujemo, doterujemo i pravimo, a 4 godine smo otvoreni za javnost. Znači, recimo, kod nas je ovde bilo do sada organizovano 4 noći muzeja. Znači, Noć muzeja nas je uvrstila u svoj sadržaj. Onda mi organizujemo sajam akvaristike i teraristike Akvatera Srbija 6. Sajmova smo do sada organizovali. I naravno, trudimo se da, što je najbitnija stvar, da potencijalnim ljubiteljima životinja ubacimo ideju da kad neko želi da drži životinju, da je najbitnija stvar u svemu tome odgovornost prema toj životinji. Znači, ako neko želi već da uzme neko biće, živo biće, da ga na neki način eto zarobi, da ga drži kao kućnog ljubimca mimo njegove želje, treba da mu obezbedi maksimalne uslove za život, maksimalno kvalitetnu hranu, sve što je potrebno da ta životinjica nesmetano živi u tim nekim zatvorenim uslovima, da živi makar kao i u prirodi. Postoji jedan interesantan apsurd da životinjice koje su u zarobljeništu mnogo duže, kad kažem u zarobljeništu, u akvarijumu i terarijumu, mnogo duže žive nego u prirodi. Imali smo priliku da jedan naš kolega je držao klovna 28 godina, što je ribica nema. On je 28 godina bio u akvarijumu, znači u moru on ne može da opstane 7, 8, 10 godina, zato što jednostavno more, tu je dinamika života, opstanak, veća riba jede manju i tako dalje, ali u akvarijumu on doživio 28 godina. Naše lično iskustvo, znači mi imamo jedan akvarijum koji smo pravili pre 15 godina, imamo klovnove koji su stari 15 godina u tom akvarijumu. Tako da ribice i uopšte životinjice pokazalo se da mnogo duže žive u zarobljeništvu, odnosno u varijanti kućnih ljubimaca, nego što žive u prirodi. Ja ne mogu da vam kažem da li su životinjice srećnije. Ipak je priroda prirode i ne može ništa zameniti. Mnoštvo tih životinja je rođeno u zarobljeništvu, rođeno u tim nekim uslovima akvarijuma i terarijuma i mnogi od tih životinjica ne postoje kao varijeteti u prirodi. Znači, postoje varijeteti životinja kao što su recimo neki diskusi, kao što su neke vrste gupika, živorotki, koje su apsolutno napravljene u nekim veštačkim uslovima. Znači, ta vrsta i taj varijetet nikako ne je mogao više da se prilagodi životu u prirodi, tako da jednostavno ne možemo reći da su i srećniji ili nisu, verovatno bi im u prirodi bilo možda bolje, a opet s druge strane, verovatno čak i ne bi opstali u prirodi iz prostog razloga što su one napravljene praktično ukrštanjem, genetskim inženjeringom. Eto, najprostiji primjer su naše one zlatne ribice, japanke i japanski šarani. Ne znam da li možete poverujete da je ona zlatna ribica sa onim repovima, ona interesantna i lepršava, da je to u suštini babuška. Naša domaća babuška, koja je ukrštanjem, genetskim inženjeringom i eto još nekim dodavanjima, došlo se do životinje koja ima neka fenomenalna tri repa, koja ima divnu crvenu boju, onako bucmasta je. To u prirodi nemate. I šta bi se desilo kad bi tu ribu pustili u prirodu? Ta riba je obojena, ta riba ne može da se kreće tako brzo kao i naša babuška i prva stvar koja bi se desila, pojela bi je štuka. Znači, ona ne bi opstala u prirodi, što znači najveći deo, preko 90% tih životinjica koje su kao kućni ljubimci rođeni, ne mogu da opstanu u prirodi, tako da eto, to je njihov život i na neki način nama donose neku sreću, neki lep hobi, deci donose mnogo bolji i kvalitetniji razvoj
obzirom da kad deca imaju kućne ljubimce i kad deca imaju akvarijum ili životinicu, mnogo se bolje razvijaju, mnogo brže sazrevaju, a to su, da kažemo, naučne činjenice. Ovde u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beograd potrudili smo se da napravimo jednu interesantnu kolekciju životinjice koje su deci jako, jako poznate. Znači, mi imamo ribicu Dori, zaboravnu, mi imamo ribicu Nemo, njegovog tatu Merlina, mi imamo Patrika, Sunđer Boba. Sve to postoji, lignjosava, sve to postoji kod nas u našim akvarijumima i nećete verovati, dečice to prepoznaju. Kad god dođu, dođu i odmah se lepe za Nema, odmah se lepe za Dori, vide Patrika, znači jednostavno to se vide. Dalje, uopšte ovo šarenilo boja, voda, ribice koje samo stalno plivaju po akvarijumu, životinjice, mi imamo ovde guštera, imamo reptila, imamo zmija, deci je to interesantno. Roditeljima nije, pošto postoje čak i neki roditelji kojima je to smrtna opasnost i smrtni strah. Naravno, deci nije, deca brzo trče da se slikaju sa zmijama, tako da eto, i taj neki deo oslobađanja od strahova, a naravno ima mnogo ljudi koji imaju strahove, i od paukova, je tako, i od zmija i od svega ostalog, deca se toga oslobađaju, šta više, i ne stignu da se uplaše, nego se odmah opuste sa tim životinjicama, slikaju se sa zmijama i to njima bude jako dobro. Znači, stariji ljudi, mislim, odnosno odrasli su se, na neki način već uplašili nekim pričama, babskim pričama, ovakvim, onakvim, a deca ne stignu da se uplaše i onda deca apsolutno prilaze životinjicama kako treba, što je zaista benefit ove priče ovde. Koncept u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beograd je da smo obezbedili biotope, znači biotopne akvarijume i terarijume sa svih strana sveta. Znači, recimo, prvo i osnovno obezbedili smo, recimo, životinjice iz Amazona. U ovom akvarijumu ovde imamo priliku da vidimo jako lepe ribe, to su diskusi. Naravno, ova vrsta, ovaj varijetet ne postoji u prirodi, pričao sam o tome ranije, ali ima varijeteta koji se mogu nazvati i prirodnim varijetetima. Onda recimo skalari, ovo su skalari iz prirode. Znači, ovo su skalari koji su, zovu se Manakapuru skalari. I onako je jedan redak varijetet. Znači, potrudili smo da se napravimo ljudima nešto što nemaju prilike da vide svaku dana, neki nemaju prilike da vide i čitav života. Tako da ovo je jedan miroljubivi i fini deo Amazona, sa nešto malo panjeva, sa nešto malo biljaka, gde su ove interesantne, miroljubive, spore ribe, koje su jednostavno fenomenalne, po fenomenalnih boja i jako, jako lepe za videti. Ovde u ćošku se nalazi jedan algar, to je riba iz tih voda, iz amazonskih voda. Algar, čistač, koji, naravno, samo reč algar, kaže mu da on se hrani algama. I interesantan je, jako je dobar u akvarijumu kao komunalac, kao čistač, kao neko ko briše prozore. Naravno, nije on svemogući, ne može on da obriše svu prljavštinu, sve alge, potrebno je održavanje akvarijuma, ali eto, interesantno je da ume da očisti solidan deo alge iz akvarijuma i da nam naravno samim tim i pomogne. Pored njih se nalazi jedan akvarijum sa također ribom iz Amazona. To je ova ovde, aruana. To je istočnjačka riba sreće i blagostanja. Znači, po feng shuiju se riba drži. Ima i u Aziji, ali ovo je amazonska vrsta, amazonski varijetet. Ona se čuva po feng shuiju kao riba sreće i blagostanja i kupi se kao mala. Znači, biznismeni, kineski, japanski i uopšte porodični ljudi kupuju je. Kako riba raste, tako se pojačava sreća, blagostanje i naravno biznismeni uzimaju iz još jednog razloga, pošto ne trpi konkurenciju. Znači, to je riba dragon, riba zmaj, tako se zove, i bukvalno proždire konkurenciju. Jeste malo, deluje malo zlokobno, ali da, zato je i čuvaju. Evo, pogledajte kako je neverovatno fleksibilna i bukvalno riba koja je dugačka jedno 60 cm može se okrenuti u akvarijum od jedno 15 cm. Naravno, ovaj akvarijum je mali za nju, uskoro pripremamo, nadamo se da ćemo uspjeti da skupimo sredstva, pošto nam je to uvek najveći problem, da napravimo ogroman akvarijum za nju i za još neke njene drugare, koji naravno nisu aruane, već neke druge velike ribe koje mogu živjeti zajedno. I eto, pokušat ćemo da napravimo novu kućicu, novi stan za nju. Za sada je ovde u ovom akvarijumu od jedno 600 litara i eto, ponaša se normalno, uživa. Kako je ona rasla, tako je i blagostanje javnog akvarijuma i tropikarijuma raslo. Mi smo sve više i više životinjica i akvarijuma i terarijuma dodali, ubacili dosta novih vrsta. Tako da recimo da sad u ovom trenutku u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu imamo preko 200 vrsta životinjica. To je na hiljade komada, ali preko 200 vrsta životinjica. Naravno,
to je, životinjice su i ribice, i gušteri, i zmije, znači napravili smo jednu kolekciju jako interesantnu životinjica zaista sa svih strana sveta. Što se tiče ribe, oblik tela i oblik glave joj kazuje na kom, odnosno pokazuje na kom delu vode se zaustavlja. Ona je uglavnom pri površini, vidite da je ravna u gornjem delu, uglavnom je po površini i lovi sitne životinjice koje se nalaze iznad vode. Inače je zove riba majmun, pošto iskače iz akvarijuma između ostalog, iskače iz vode i po granama skuplja ptice, skuplja paukove, skuplja cvrčkove, apsolutno sve što se čak i male, da kažemo, majmune. Znači, kad je veća, ona može da poraste preko metar, može da proguta jako veliku životinju, tako da taj njen oblik tela i oblik glave pokazuje da je ona pri površini. Ova, recimo, ribica malo pre koju smo snimili, algar, ona pokazuje da je to riba dna. Usta se okrenuta na dole i ona je prilepljena na dno. Tako da sam oblik ribe pokazuje gde ona živi i šta je njena funkcija, što u prirodi, to i u akvarijumu. Što se tiče amazonskih akvarijuma, mi smo ovde uspeli da nađemo i da nabavimo ribe koje su, računam se, najozaglašenije i najkrvoločnije ribe iz Amazona. A to su pirane. Pirane sa crvenim stomakom ili red belly pirane. Ove naše piranice ovde su baš bucke. Režim ishrane im je bio da jedan put u dva dana dobiju po neku ribicu, papalinu. Naravno, mrtvu ribicu, smrznutu. A onda su počeli da se goje, pa smo to smanjili na jedan put u tri dana. I evo, one su očigledno da im je dobro, očigledno da su se lepo, da kažemo, podgojili i ne smemo da ih prehranimo, ne smemo više da ih hranimo. Znači, to su one ribe koje, ako se sećate možda onih opstanaka kad su nekada snimali, da kad prelazi jato goveda preko Amazona, neko od tih goveda se žrtvuje, odnosno napadnu ga pirane i bukvalno za par minuta pojedu govedo od, ne znam, par stotina kilograma. Tako da su onako vrlo krvoločne, imaju opasne zube. U zarobljeništvu, odnosno u akvarijumu, ne napadaju, ali recimo da su gladne, da duže vreme nisu hranjene, ne znamo šta bi bilo, mi ovde to ne dozvoljavamo, bitno je samo da ipak budu miroljubive koliko je to moguće. Naravno, akvarijumi su zatvoreni, niko ne može prst da ubaci unutra, ljudi su u javnom akvarijumu zaštićeni od životinja i životinji od ljudi uglavnom. Tako da, eto, napravili smo jednu kolekciju od tih jedno pet pirana, gde ljudi zaista mogu da vide i kako su one interesantne, one su i lepe i presijavaju se, imaju taj čudni crveni stomak, ali opet s druge strane izgledaju kao neki pitbullovi koji, eto, jedva čekaju da nešto rastrgnu. Tako da su, eto, to je jedna od u suštini najkrvoločnija riba koju mi imamo u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu. Za razliku od ovog drugog akvarijuma ovde, gde smo ubacili sve ribe koje su prilično opasne, nisu toliko krvoločne, ali su opasne. Znači, ovde imamo drugu vrstu pirana, to je ova velika pirana ovde, paku pirana. Ona može čak da naraste i do metra. Mi smo imali jednu piranu koja je jedno 60 cm dužine. Ove su tako jedna standardna velika veličina, takve pirane možete vidjeti u javnim akvarijumima širom sveta. E, one su i mesojede i biljojede. U jednom određenom dobu godine one jedu meso, a u jednom dobu godine jedu trulo voće koje pada sa grana. Tako da mogu da budu i biljojedi i mesojedi. Pored njih se nalaze ove interesantne ribe koje su oskari, ove sa zlatnim prelivanjima. To su takođe ribe iz Amazona, iz istih voda, i ove ribe koje su, eto, opasne, agresivne takođe, ali su i socijalne i druželjubive. Recimo, te ribe su interesantne jer čuvaju svoje mlade i to ih čuvaju na sebi, na leđima ih čuvaju. Jedan par oskara kad se mresti, apsolutno ništa ne sme da im priđe od riba i vrlo su agresivni, vrlo problematični. Pored tih riba, u ovom akvarijumu velikom smo ubacili još neke interesantne ribe koje se zovu citrinelumi ili red devili. To je riba, sama reč i kaže red devil, vrlo opasna i vrlo agresivna. Od žute, pa može da pređe i na narandžastu i crvenu boju, zato ih zovu red devili. Eto, u grupnom akvarijumu je interesantna stvar što nijedna riba ne dira drugu i kad ima puno velikih riba, one se respektuju i funkcionišu i žive normalno. Tako da, eto, mi smo ovde napravili jednu vrlo interesantnu i svojevrsnu kolekciju tih opasnih riba na jednom mestu koje žive u lepoj, čistoj, normalnoj vodi, normalno se ponašaju, čak su se neki od tih riba i mrestili u tom akvarijumu, imali su male bebe, tako da, eto, pokušali smo i uspeli smo da napravimo jedan interesantan biotop, jedan deo Amazona u kom žive ove velike ribe.
Pored tih pirana, imamo i drugu vrstu pirana koja se nalazi evo ovde u ovom akvarijumu. Ovde, malom. To je, nećete verovati, biljojedna pirana. To je biljojedna pirana, pirana koja apsolutno jede, on je apsolutni vegetarijanac, jede samo biljke. Znači, sa njima ne može da opstane ništa od biljaka. To su ove ovde srebrne, zovu se srebrni dolar takođe. A naravno, pored njih se nalazi ove druge vrste, druga vrsta koja je, koja bukvalno pljucka po granju, da, baš bukvalno pljucka po granju i hvata bubice i crviće i uopšte insekte koji se nalaze po granju. Tako da, eto, to je još jedan akvarijum gde imamo ribe iz Amazona, znači ove pirane koje su vegetarijanci. E, tu smo u suštini završili sa amazonskim ribama. Imamo još dosta nekih sitnih amazonskih ribica, ali ovo je uglavnom ono što je ljudima interesantno i što smo mi za njih pripremili u akvarijumu. Pored amazonskih akvarijuma, mi smo ovde obezbedili ljudima i tropske koralne akvarijume. To su korali, ribice raznih boja iz mora, iz onih tropskih mora gde su neki od ljudi išli na letovanje, pa su eto snorklingom uspeli da vide neke interesantne vrste korale i ribice i poželeli to da imaju kod kuće. Evo, mi smo uspeli to da sve pripremimo u ovom akvarijumu ovde. Ovde ima riba sa svih strana sveta, između ostalog tu nam je i ova plava ribica Dori. Tu su Nemo i njegov tata Merlin koji se meškolje u Sasi. Tu je ova riba žuta koja se zove žuti tang. I razne vrste riba koje su, eto, vrlo interesantne, kao što je ona tamo ribica koju mi zovemo riba pižama. Ona tamo izgleda kao pižamica. Znači, to je tropski koralni akvarijum, gde ima, kažem, i morskih ribica, ima i korala, i morskih sasa, i nekih morskih pečurki. Interesantna stvar je da smo ovde u javnom akvarijumu obezbedili ljudima da mogu da u našoj bioskopskoj sali, pošto imamo bioskopsku salu od 60 mesta, vide i kratke podvodne filmove. Znači, kratke podvodne filmove sa festivala podvodnog filma Nečujno. To su filmovi koji su najpoznatiji svetski podvodni fotografi i snimatelji nama dali i takmiče se na našem festivalu podvodnog filma Nečujno, gde javni akvarijum i tropikarijum u saradnji sa asocijacijom ronilačkih instruktora ARI organizuje svake godine, tako da i ove godine u oktobru će to biti. I ovo što imaju prilike da vide ovde, u mnogo, mnogo većem broju i puno više mogu da vide i na tim kratkim podvodnim filmima koje mi redovno, subotom i nedeljom, puštamo ljudima, puštamo posetiocima da mogu da vide. To su filmići minut, dva, pet minuta, koji drže pažnju i vrlo su intenzivni, sadržajni, tu su mala živa bića koje su bukvalno veličine par santimetara, a vi ih vidite na velikom ekranu najinteresantnijih i najraznovrsnijih boja. Pored tih tropskih koralnih akvarijuma, mi smo ovde obezbedili za naše ljude da vide i nešto od jadranskih životinja i jadranskih organizama. Jadransko more sa morskim zvezdama, sa morskim ježevima, sa eto tamo viri jedan jastog u gornjoj zoni, znači sa jastogom koji je spašen iz restorana, da ne bude pojeden pa je donesen ovde. Tu su takođe i morske sase. Da, sakrio se rakčić. Sakrio se da ga ne vidimo. Naravno, ponekad oni izađu napolje, to je njihov život. Možda sad u ovom trenutku baš nemamo sreće da ih vidimo, ali eto, sada je tako kako jeste. Morske zvezde, to jest popularniji kao Patrik, onda morski ježevi, morske sase, tu su i ribe ciplovi, one ribice koje vidite po pićacima na Jadranskom moru. Znači, uspeli smo da napravimo jednu interesantnu kolekciju životinjica sa Jadranskog mora i ta kolekcija živi ovde i nećete verovati, ljudi iz Crne Gore dolaze ovde u Beograd vrlo često da vide šta to postoji u njihovom Jadranskom moru. Tako da, mnogi od životinjica oni nikad nisu ni videli, nego ih prvi put u životu vide ovde. Što jeste malo apsurdno, ali tako je. Imamo dosta posetilaca iz Crne Gore i oduševe se kad vide, kad ja njima kažem da to pliva ispod njihovih nogu, oni ne mogu da veruju. Ovde smo uspeli da napravimo jedan takozvani morski zid. To je zid sa morskim ribicama, gde smo ubacili puno tih interesantnih ribica bez korala. Naravno, ovo su samo akvarijumi sa ribama.
i gde smo napravili kako to generalno može da izgleda, kako te ribice mogu da se čuvaju. Okupili smo jako interesantnu kolekciju ribica gde se vidi i koja ribica se koja možda živi, gde imamo i malih riba, gde imamo i velikih riba, kao što je velikih riba kao što su u ovom akvarijumu ovde. Neki od riba koje posjedujemo u javnom akvarijumu su i verovatno najveći i najređi primjerci u ovoj našoj zemlji. Znači, verovatno nema većih primjera kao recimo ova riba Dori, koja je velika skoro kao dlan. I verovatno veći primjerak ne postoji. Tu imamo i neke vrste murina, možete pogledati murine, malo evo ovde su dve vrste murina imamo. Ova ovde murina zove se murina nebuloza. A iza nje... Pa, murina nebuloza je dobila naziv, latinski naziv je u pitanju, prema tome teško da mi možemo da odgovorimo zašto je taj latinski naziv takav. Evo tu je glava, evo ovde je rep, možete vidjeti. Ona je dugačka preko 70 cm. A iza nje se krije, u onoj rupici tamo se nalazi druga murina koja se zove murina zebra. Zašto je zebra? Eto, ima pruge kao zebra. Tako da one žive zajedno i normalno funkcioniše sa svim ovim velikim ribama. I ovdje ima još jedno par nekih interesantnih varijeteta i vrsta riba. Kao što je recimo ova crno-bela riba, odnosno crna riba sa belim tačkama, koja liči na dominu i zove se domino demsel. Za razliku od ove ribe ovde, koju vidite sa strane, koja liči na, kao da je Picasso pravio poteze, ona se zove riba Picasso. Tako da smo ovde uspeli da napravimo tu neku kolekciju interesantnih morskih riba u zidnim akvarijima. U saradnji sa Zavodom zaštitu prirode pokušavamo da napravimo interesantnu kolekciju, još uvijek je ta kolekcija u povoju, kolekcija naših domaćih vrsta zmija, vodozemaca, gmizavaca, riba. Za početak smo napravili jednu interesantnu kolekciju naših domaćih riba koje deca mogu vidjeti samo u tiganju i u našim akvarijima, kao što su recimo ovi veliki somovi ovde. To su oni veliki somovi koji mogu da porastu po 100-150 kg. I normalno žive u našim akvarijima, u lepoj, čistoj, finoj vodi. Ovde smo napravili jedan interesantan projekat koji se zove Brzak. Znači, akvarijum brzih voda, gde možemo ovde u ovom akvarijumu dole vidjeti krkošu, možemo vidjeti klena, možemo vidjeti belicu, možemo vidjeti nekoliko interesantnih vrsta riba, onda možemo vidjeti pastrmku u ovom akvarijumu ovde. Pastrmki iz naših voda. Naravno, one su jako brze, pa ih je teško snimiti. Ali žive normalno, u normalnim uslovima, u čistoj vodi, lepo se hrane, lepo normalno funkcionišu. Pored tih riba, obezbedili smo naravno i neke ove ribice koje su, eto, možemo slobodno reći, na veštački način uzgajene, kao i one japanke, a to su ovi naši tovljeni šarani iz ribnjaka, koji su vrlo interesantni. Oni su bukvalno prilaze na prst, jer eto, stalno hranimo ih iz ruke, bukvalno, i oni dolaze na ruku, tako da mogu da se čak deca i druže sa njima. Pored šarana tih tovljenih, postoje i ribice koje su srvemperke, bodorke, babuške, razne neke vrste ribice koje su isto tako iz tih nekih stajaćih voda. Naravno, ima ih i u brzim vodama, ali su više iz stajaćih voda, tako da eto, deca mogu vidjeti šta se nalazi kod nas po kanalima, po barama i po, naravno, nekim rekama sporijim. Ovdje imamo jednu interesantnu takozvanu zver sa Jadranskog mora, a to je murina. Ovo je murina Helena, naša domaća vrsta. Ona je ovdje došla kao jedna mala glista od jedno 20-25 cm, a sada je postala jedna zverka od jedno 80 cm dužine. Ona je, da kažemo, spada u opasnije vrste, znači može da nanese baš onako velike povrede roniocima, da im skine masku, da ih ugrize za prst ili tako nešto, ukoliko je naravno diraju. Teritorijalno brani se, ozbiljno se brani u tim nekim vodenim uslovima i sam njen oblik tela garantuje da može da se zavuče gde god zamisli i da može da se sakrije u rupu od kamena i rupe od morskog dna, tako da eto, onako respektabilni je protivnik u moru. Ovdje imamo prilike da vidimo ribu koja je najsličnija našim domaćim šaranu. To je japanski ili koji šaran. Neki od primjeraka su ovdje kod nas i preko 20 godina.
Interesantna stvar je da je to ista životinja, ista riba kao i naš domaći šaran. Može da živi u hladnoj vodi, nama su te ribe preko zime ovde napolju bez ikakvih problema, izdrže sve te neke uslove kao i ribe, kao i naš domaći šaran. Ono što je interesantno da su oni nastali odabirom, znači recimo i kod domaćeg šarana jedna u milion ribica bude obojena. Naravno, ta ribica u Savi, Dunavu, jezeru ne opstane iz prostog razloga što nema mimikrije, odnosno ima tu jarku boju i naravno pojede štuka, kao što sam to rekao. Ovi su interesanti jer su nastali i na taj način, znači odabirom pa ukrštanjem i naravno genetskim inženjeringom gde su ljudi došli do velikih repova kao što su ovi šlajer ribice. Te se zovu šlajer šarani. I do nekih takođe drugačijih varijeteta, tako da su ovo ribe koje su najčešći stanovnici naših dvorišnih jezeraca i dvorišnih fontanica. Meni su one jako interesantne i da se drže u akvarijumu, jer ove boje i ovi varijeteti su onako jako, jako interesantni, a naravno imate prilike da ih vidite na Singapur, Tajland, Indonezija, u onim njihovim velikim javnim jezerima gde po milion tih riba bukvalno pliva na jedno mesto. Kod nas nije baš takva situacija, kod nas nije toliko rasprostrena kultura tih dvorišnih jezeraca i tih interesantnih ukrasnih riba, ali naravno mi evo ovde držimo ove ribice da bi ljudima pokazali kako to može da izgleda i šta to sve može da se čuva kao kućni ljubimac, tako da eto, možete vidjeti našu, ja bih rekao za naše uslove, prilično impozantnu kolekciju japanskih šarana. Ovde smo napravili jednu interesantnu kolekciju, kolekciju tarantula i škorpiona, gde deca mogu i ljudi mogu vidjeti dosta vrsta tarantula. Sve ove životinje su neotrovne, inače je po našim zakonima zabranjeno držati otrovne životinje, i njihov ujed može biti na nivou otrova pčele, otprilike. Ono što je može biti problematično kod paukova, kad se uplaše i kad dođe do nekog stresa kod njih, oni ispuste dlačice sa nogu, otpadne im dlačice sa nogu, jer te dlačice mogu da deluju iritirajuće na kožu ljudi i mogu da dovedu do neke alergijske reakcije, što naravno nije neka značajna reakcija, opet kod nekog je to više, kod nekog je manje, ali uglavnom su to neotrovne životinje. Lagano se čuvaju, nema nekih, da kažemo, problematičnih uslova za čuvanje, treba da bude toplo, jedna određena vlažnost i da se hrane bubicama i crvećima s vremena na vreme, da imaju malo treseta, tako da su oni vrlo interesantni i lagani za čuvanje. Ovde ima dosta interesantnih reptila i vodozemaca i recimo jedan od njih je i ova kineska mekookopna kornjača. Interesantna je priča ove kornjače da su nas ljudi zvali da im očistimo jezerce u kom su držali japanske šarane sa konstatacijom da su da je nešto jede japanske šarane. Niko nije znao šta je u pitanju dok mi nismo ispraznili kompletno jezerce skoro do kraja i kad se nešto onako brownkasto, sivkasto počelo da meškolji na dnu jezera i onda smo shvatili da je to bila kineska mekookopna kornjača koja je vrlo agresivna i vrlo, da kažemo, šaranoljubiva. Znači ona je pojela te sve, dobar deo tih šarana je ona pojela i mi smo uspeli da je donesemo ovde i nastanili kod nas. Ona se lepo ponaša već dugi niz godina i mislimo da je ovaj primjerak star preko 20 godina prema njenoj veličini. Sigurno je preko 20 godina stara, pošto su to životinje koje mogu da žive zaista, zaista dugo godina. Tu se nalazi još jedna grupa kornjača, to su kalifornijske crvenoluhe i žutoluhe kornjače. To su one male zelene kornjačice koje roditelji kupe deci da bi se deca kao igrala i kupe ih onako u ozbiljnim neuslovima, nemaju kvalitetan terarijum, imaju neku plastičnu kadicu, nemaju filtriranje, nemaju osvetljenje, nemaju ništa što je bitno zaista za njihovu priču. Preko 90% tih kornjača, jadnih malih, one uginu u tim uslovima. To su bebe. To su male bebe, 5-6 cm, a onih jadnih 5-10% koji prežive imaju sreću ili nesreću, ne znamo kako to da nazovemo, da porastu do ove i još mnogo većih veličina, mnogo veće veličine, i onda postanu opasnost. Onda ih ljudi ne znaju šta da rade sa njima, pa ih puštaju u jezera, u potoke, čak i u šume, i one, nećete verovati, uspeli su, pošto su tropske životinje, one su uspeli da prežive i ima ih puno, puno u našim vodama. Ima ih na Adi Ciganliji. Čak su primećene i male bebe, znači da su počele da se i razmnožavaju, što je jako, jako loše za naš ekosistem. I naravno, u poslednje vreme su te kornjače potpuno zabranjene za uvoz.
više ne možete zvanično, legalno dobiti tu malu zelenu kornjačicu, što je po meni sasvim u redu, obzirom da ta odgovornost o kojoj sam pričao malo pre, znači koja je najbitnija stvar u držanju kućnih ljubimaca, je ovde potpuno zatajila i ljudi ne vode, zaista ne vode računa o njima, one se muče, uginu i onda takođe kasnije žive u lošim, jako lošim uslovima, što naravno ne želimo ni jednom živom biću. Naša, da kažemo, misija i naša suština ovde u Javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu je da životinjama bude dobro, da im bude najbolje moguće, najprihvatljivije za njihove uslove života, tako da, eto, pokušavamo i ljude, a posebno decu da edukujemo kako treba da se ponašaju prema životinjama. Ovde imamo jednu lepu, interesantnu životinjicu, a to je takozvana mlečna zmija. Ona je jako interesantna, hrani se malim bebama, miševima i pacovima i eto, kako vidite, vrlo je, da kažemo, druželjubiva. Ovo što mi sad njoj radimo, mi ne radimo ništa, mi je samo pravimo neku lepu gimnastiku, pošto je ona u terarijumu i ovo njoj jako, jako znači da bi ona malo ojačala svoje mišiće, da bi se malo bolje, eto, rastegla i jednostavno ponašala kao što je u prirodi. Tako da, vrlo često ovde u Javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu imamo dosta volontera i volonteri često iznesu životinjice i drže ih i prikazuju ljudima i eto, rade gimnastiku pa ih onda sunčamo vrlo često, iznosimo ih na sunce i njih i ostale reptile koje imamo. Tako da eto, recimo, ova mlečna zmija ovde kod nas uživa, evo vidite, i normalno se ponaša. Naravno, još jedan put, ovo sve vrlo bezopasne zmije, zmije koje nikad nikog nisu ugrizli i ne mogu da ugrizu nikoga, a kao ljubimac je vrlo interesantna i zahvalna. Evo pogledajte. Naravno, kod nas služi i za razbijanje strahova između ostalog kod ljudi, što je onako jako, jako bitna stvar da ljudi razbiju svoje strahove. Pored nje imamo ovde još jednu vrlo interesantnu životinjicu, to je carpet piton. To je zmija koja zahteva, odnosno za koju se zahtevaju posebni papiri, papiri iz takozvane CITES konvencije. CITES konvencija, to je konvencija o prometu zaštićenih i strogo zaštićenih vrsta životinja u svetu. Ona je ugrožena tamo odakle je i naravno njen promet je ograničen, ali ograničen je na nivou da mora da ima čip i da mora da ima specijalni papir, koji naravno mi ovde u Javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu imamo. I eto, interesantna je kao ljubimac, ona deluje malo opasnije, mada nju isto ovako držimo kao i ovu malu zmiju i ne pravi nikakve probleme. Imamo sada recimo sreću da je ona ovako živahna i da se lepo kreće. Uglavnom ona stoji na jednom mestu i eto, sunča se, ali evo sad se malo i pokreće, tako da vaši gledalci će imati priliku da vide onako jedinstvene snimke ove zmije. Pored zmija, u Javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beogradu imamo i dosta nekih gušterđića reptila, kao što je recimo ova bradata agama, koja je jako, jako interesantna kao kućni ljubimac. Ne zahteva neke specijalne uslove, normalno se ponaša u zarobljeništvu, ishrana je jako jednostavna. Ono što zahteva je ultraljubičasto zračenje koje ona dobija od sunca da bi sintetisala D vitamini, da bi kosti bile zdravije i bolje, tako da to smo mi njima svima obezbedili. Takođe i njih naši volonteri redovno iznose i sunčaju i naravno posetioci koji dolaze kod nas njih takođe drže s vremena na vreme i druže se sa njima. Ovde imamo priliku da vidimo jednu interesantnu životinicu, zove se leopard geko. Naravno, leopard, zato što ima neki varijeteti, imaju tufnice i tačkice kao i leopard, ovo je jako mirna i interesantna životinja i životinja koja se vrlo često drži kao kućni ljubimac. Ne traži neke specijalne uslove, čak ne traži ni UV zračenje, jer je noćna životinja. Hrani se bubicama, crvićima i eto, interesantno je zato što je kao pliš, kada je dodirnete, bukvalno kao pliš, evo možete vidite. I miroljubiva je, recimo da je interesantna stvar da deca u Kini, njih nose u školu kao ljubimce, onako ubaci u džep i idu u školu i svoje ljubimce upoređuju, druže se sa njima, tako da postoje, da kažemo, i ta druženja sa tim ljubimcima, znači oni su vrlo, vrlo interesantni i miroljubivi, tako da čak recimo možete pogledati kao da se smeje, kao da ima osmeh. I vrlo je čest kao ljubimac. Mi ih ovde imamo nekoliko i deca se rado, rado druže sa njima, znači najčešće se čak druže sa njima, pošto eto, deluju najbezazlenije, a onda postoje ga malo sa zmijama i sa ostalim životinicama. U ovom ovde jezercetu malom koji smo napravili, imate priliku da vidite jedno 50-ak onih kalifornijskih crvenovih kornjača koje ste imali prilike da vidite i u Javnom akvarijumu. Ali šta je njihova interesantnost? One su ovde sve došle kao
kućni ljubimci koje ljudi više ne žele da drže. Znači, mi smo njih ovde udomili i takođe pokušavamo da ih udomimo dalje ljudima i to isključivo ukoliko ljudi imaju odgovarajuće uslove za čuvanje te kornjače. Uslovi za čuvanje ovih kornjača su da makar bude aqua terrarium od 100 litara i da ima ultraljubičastu lampu, da ima filter i da ima grejač. To je jako bitno, tako da kad mi se uverimo da ljudi imaju adekvatne uslove za čuvanje, mi njima poklonimo bilo koju kornjačicu odavde, oni mogu da je uzmu, a drugo, mi smo im ovde obezbedili jako, jako dobre uslove, zato što one imaju i sunce, imaju i relativno čistu vodu i imaju onako dva obroka dnevno, lepo jedu normalno i bucmaste su i lepo se ponašaju, tako da, eto, interesantne su i kako vidite sad prilaze sve ovde kod nas kao da hoće da jedu. Naravno, hranjene su danas, ali one su uvek gladne, pa eto, možete pogledati kako se druže. Jako su interesantne zato što čak i kao ljubimac mogu čak i da se maze. Naravno, ove su sad malo hoće da jedu, ali evo recimo ona ne pravi nikakve probleme i normalno se mazi. Tako da je to jedan vrlo zahvalan i interesantan kućni ljubimac, bukvalno za više generacija, jer je zabeleženo da i preko 40-50 godina žive u tim nekim zatočeništvu, odnosno u, da kažem, uslovima kućnih ljubimaca. Naravno i u prirodi takođe, ali u prirodi se dešava da ponekad i stradaju ranije od predatora, jer su, bez obzira što imaju oklop, nije taj oklop neranjiv, znači taj oklop takođe može da se razbije i one su ishrana za mnoge vrste životinja. U javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beograd, pored životinjice, imamo i biljke. Naravno, tu je i naš taj neki takozvani bonsai korne, naše bonsai drveće. I želimo da pokažemo ljudima da bonsai nije vrsta drveta. Da bonsai nije vrsta, da ne raste iz semena pa kao seme bonsaija postoji. Nego je bonsai svaka naša domaća vrsta ili bilo koja druga vrsta drveta, kao što je glog, kao što je brest, kao što je kruška, kao što je kleka, kao što je borić, koji jednostavno nađete u prirodi, kao što smo mi našli ove. Našli smo ih u jako lošim uslovima, na nekim liticama, u nekom kamenu, gde, recimo, za pojedine primjerke, bukvalno sledeća kiša bi njemu presudili, na sledećoj kiši bi on pao dole i verovatno bi se osušio. Mi smo ga spasili, doneli ovde i od njega napravili ovako nešto kao što vidite. Onako, deluje jako lepo, interesantno. Šta je kod tih bonsaija interesantno? Što mogu da žive u malim saksijama i moraju da se zalivaju svakog dana, apsolutno. Za razliku od nekih unutrašnjih bonsaija koje se od unutrašnjih biljaka gaje, koje ne moraju svako dana se zalivaju, ovi imaju jako mali prostor za koren i potrebna je zaista česta prehrana i svakodnevno zalivanje. Dva puta godišnje mi njih orezujemo, sređujemo, orezujemo korenje, usmeravamo konstantno, preko cele godine usmeravamo lišće koje raste da ne izađe iz konteksta, iz nekog oblika koje smo mi zamislili, tako da oko njih zaista ima posla cele godine, ali jednostavno mora da se vodi računa o njima, moraju redovno da se zalivaju, moraju da se prehranjuju, da se stalno menja zemlja i postoji, eto, dosta nekog posla oko njih. Kažem, ovde su naše domaće vrste, čak neki od njih su počeli da imaju plodove, znači plodove kao što je glog, pa imamo jedan glog koji će uskoro da zacrveni, da se zacrvene njegovi plodovi. Naravno, ove ostale vrste nisu uspele da još uvek imaju seme, ali nadamo se da će uskoro imati. Jedan interesantni detalj koji smo ubacili u javni akvarijum i tropikarijum, to je takozvana bašta mesarderki ili takozvane biljke koje jedu meso. To su interesantne biljkice koje imaju neke razne pipke, neke razne načine kako one mogu da uhvate životinicu. Znači, oni se hrane insektima, hrane se bubama, a takođe se hrane i fotosintezom i time što iz zemlje uzimaju hranjive materije. Znači, imaju tu neku kombinovanu ishranu. Ljudima je svakako interesantno kad pustimo bubice unutra koje imamo i interesantno je kako te bube budu zarobljene i kako ih, da kažemo, te biljke mesarderke jedu. Tako da, eto, i kod nas u javnom akvarijumu i tropikarijumu u Beograd možete vidjeti takozvanu baštu mesarderki ili biljke koje jedu meso.